Dobar dan, hvala na pozivu, hvala, veliko mi je zadovoljstvo da budem ovde danas moderator ovog jednog panela. Čini mi se da energetska kriza je jedna od top tema u celom svetu, tako da nema zemlje u kojoj se ne raspravlja o tome. Iako sam zamislio malo drugačije, morao sam da promenim, bukvalno pre 10 minuta mi je na mail stiglo mišljenje ocena Fiskalnog saveta predloga budžeta za 2023. godinu, u kojoj ima nekoliko zanimljivih stvari koje ću vam sad predočiti, pa ću vas zamoliti da time zajedno i krenemo. Ono što je tu najvažnije jeste da je Fiskalni savet utvrdio da je za sledeću godinu u budžetu, dakle parama svih poreskih obveznika, za dva ključna javna preduzeća u ovoj zemlji, EPS i Srbijagas, predviđeno 1.200.000.000 evra, toliko će nas koštati njihovo dobro upravljanje, a plus tih 1.200.000.000, još 1.000.000 evra državnih garancija za kredite koje će te dve kompanije morati da uzmu da bi mogle normalno da funkcionišu, a znamo svi na kraju da je to samo su fiktivno krediti koji će se kad-tad, i to vrlo brzo, pretvoriti u javni dug koji će plaćati svi građani zajedno sa kamatama u kojem trenutku idu 7-8% u evrima i dolarima, naravno. Tako da čini mi se da, evo, saznajemo danas da otprilike to će nas koštati sledeće godine 2.200.000.000, ove godine će nas koštati brat bratu 1,5 milijardu, to na gomilu, onako 4 milijarde smo mi bacili u vetar, a mogli smo da zaradimo 100.000.000 evra na izvozu struje, samo da je EPS nastavio da funkcioniše. Sreće pa nam je predsednik bio u Norveškoj i onda je shvatio da nam loše upravljaju javnim preduzećima, pa je rešio da to menja, ali ja bih vas za početak zamolio da krenemo od gospodina Drakulića. S obzirom na sve ono, je li ovo sve što nam se dešava zaista moralo da se desi ili je nešto od toga bar smo mogli da mimoiđemo i da zaobiđemo? Treba nešto pritisati? Čuo sam. Definitivno smo mogli to je prosto neverovatno da vi danas imate ovu situaciju da je neko napravio ovakvu štetu u Srbiji, a evo pravnici su ovde, zamislite neko napravi ovakvu štetu i neće niko da odgovara. Znači, to je prvo. A drugo... Odgovarat će građani. Pa ne, građani će da plate cenu, i privreda. A drugo, ovo što kažeš sad za budžet za 23. godinu, to su mnogo veće pare. Znači, već ove godine privreda sa ovim poskupljenjem od 1. januara do 31. decembra ove godine i građani Srbije, ovo malo poskupljenje koje je bilo ove godine, treba da uliju dodatnih para 1.300.000.000 po mojoj računici. A do godine, sad ne znamo još koliko će privrede da se digne cena, to će biti sigurno između 1.800.000.000 i 2 milijarde. Ja se nadam da privreda neće mnogo da optereti. I sad kad uzmete cenu struje koju smo mi u suštini imali, pošto smo mi proizvodili struju u Srbiji, to nije bilo preko 30 evra po megavatu. A sada je kupujemo po 200. To što mi kupujemo i po 400 smo plaćali i tako dalje, plaćali smo mi dosta veliku cenu, ali je problem u tome što sad mi plaćamo 3 do 4 puta, pogotovo privreda će da plaća tu cenu koja je proizvodna cena struje u Srbiji. I opet neće biti dosta para, morat ćemo dodatno da se zadužimo. I evo, to je to za početak, ja ne znam. Đorđe. Svakako da je moglo da se izbegne i stručni deo, da kažem, zajednice u energetici već godinama pledira za profesionalno upravljanje javnim operaterima. S druge strane, ja moram da kažem da je istovremeno cena struje, uključujući u privredi, a naročito prema građanstvu, dugo bila sredstvo za kupovinu socijalnog mira. I jedan od glavnih uzročnika, da kažem, srpske situacije koju danas imamo je to što nismo imali tržišnu cenu struje. Da je cena struje bila tržišna i da se, da kažem, domaćinski upravljalo javnim operaterima, pre svega distribucije prenosnog sistema, ali i snabdevanja, imali bismo
mogućnost da izvozimo struju. Sad, ja i mi i kao kompanija i da kažem ljudi koji se bave energetikom kao strukom uvek gledamo i šta su mogućnosti. Mogućnosti su velike i ne moramo da izmišljamo toplu vodu. Mi uvek volimo da kažemo pre svega energetska efikasnost. Znate, danas se stalno govori o obnovljivim izvorima i to je u redu, to je jedna velika tema koja je ovde prisutna već ne samo ovde, nego i u celom svetu 10 godina, ali se ponekad zaboravlja energetska efikasnost. Imate princip Energy Efficiency First u Evropskoj uniji, koji podrazumeva da se najpre smanjuje potrošnja na izvoru, pa se onda unapređuju sistemi i tako dalje. Sad, postoji taj ESCO koncept u Srbiji, imate projekte javne rasvete gde su uštede 70-80%, ali imate i oblasti koje tek treba da se razviju i gde će uloga države biti ključna. To su oblasti energetske obnove zgrada, gde vi praktično mi možemo kao društvo da postignemo do 40% uštede u samoj potrošnji, tako da je to prva stvar koja treba da se uredi. Da bi se to dogodilo, i to je iskustvo, ne moramo ići dalje od Slovenije, potrebno je da se iz određenih centralnih fondova, bilo od strane međunarodnih finansijskih institucija, bilo uz određeno učešće države, bilo iz predpristupnih fondova, napravi jedan efikasan sistem, odnosno fond koji bi davao povratna sredstva, odnosno sredstva koja bi se vratila kroz investiciju, ali koja bi pomogla da se taj capex inicijalni za investiciju u energetsku obnovu zgrada i drugih sistema napravi. A kad se radi o obnovljivim izvorima, mi smo tu svi kao društvo prošli već prvi talas subvencija i sada smo ušli u talas, da kažem, drugi talas energetskih obnovljivih izvora, a to je situacija u kojoj imate sistem kupca-proizvođača. To je sistem u kojem sam klijent, samo društvo, sama privreda sebe snabdeva kroz neku investiciju čiji je povrat 4 do 6 godina, nije veliki period povrata. Međutim, i tu ima stvari koje moraju da se unaprede. Da bi to profunkcionisalo, mora da se PDV na iznos struje koju prozumer vraća nazad u mrežu obračunava, ali ne na celokupnu cenu koju je on, da kažem, proizveo, jer to obesmišljava taj koncept. Potrebno je da se ukloni, trenutno moram reći potpuno besmisleni zahtev koji daje operator distributivnog sistema za nekakvom daljinskom stanicom i posebnim objektom mesta priključenja za solarne elektrane snage 200 do 600 kW. To je besmisleno, nema nikakvo utemeljenje u bilo kakvoj potrebi operatora distributivnog sistema, a urušene investicije. I najzad, iako smo mi izašli iz sistema feed-in tarifa, mi dalje imamo sistem posrednih podsticaja sa aukcijama. I sad, do sada je 0 aukcija raspisano, određena je aukcija, referentna cena u dvosmernoj plivajućoj premiji na 55 € po megavat času, što je besmisleno niska cena. Dakle, da bismo imali ozbiljno tržište obnovljivih izvora, moramo da do kraja olakšamo koncept kupca-proizvođača i moramo da omogućimo kvalitetan razvoj velikih projekata u solaru i u vetru, zašto je potrebno da se aukcije koje se dugo čekaju najzad raspišu i da se ta referentna cena stavi na neki tržišni nivo. Sa time mi možemo naprediti sopstvenu, da kažemo, održivost u energetici za nekih 50%. Tako da je to velika, velika prilika, a ovo što ste rekli, apsolutno se slaže, mora se uvede profesionalno upravljanje javnim operaterima, mora cena struje da bude tržišna i mora da se omogući energetska efikasnost. Miloše, što kažu ono, gde smo i kako smo došli do ovde? Pa je ovako, sam pisao pravi. Nema, samo... Okej. Prvo, gospodin Drakulić je rekao da je fascinantna stvar da ovde niko neće da odgovara zato što gde smo stigli. Gospodin Sava me najavio kao profesora, mene bi bilo sramota da sam sada profesor, jer su profesori ćutili, nije samo gospodin Grčić kriv zbog svega ovo što nam se desilo. Mi smo imali veoma velike brojne upravne odbore gde sede profesori. Tu bi izuzeo deo profesora sa Mašinskog fakulteta, ja sam elektroinženjer, sve svoje diplome sam stekao tamo, oni su ćutili i mnoge stvari koje se sada tek pominju, tek će da naprave štetu. Nadovezao bi se na ovu priču, to je lepa, bajkovita priča o obnovljivim izvorima energije. Ja sam doktorirao na ETF-u na obnovljivim izvorima energije, ali to će tek biti problem za ovu državu. Ajde sada, znači mi smo pričali o tome da smo nasledili od naših predaka najbolji elektrodistributivni sistem
u ovom delu Evrope. Proizvodni kapaciteti TENT-a od 3,3 gigavata instalisane snage su neuporedivo veći od 1,85 gigavata instalisane snage u Pakšu, nuklearnoj elektrani u Mađarskoj, 1,9 gigavata instalisane snage nuklearke u Bugarskoj, veći od 1,2 gigavata instalisane snage u Černeva voda nuklearke takođe u Rumuniji, ali mi sad ulazimo u jednu novu priču. Bivša ministarka energetike je otvorila za strane investitore priču oko obnovljivih izvora energije. To je veoma opasna priča sa dva aspekta. Znači, ljudi koji ne razumeju tu priču, to će biti posao za vas pravnike, čitajući ovo gde sam došao, vidio sam da je 90% vas dolazi sa te strane i verovatno će biti mnogo posla za vas. Mi smo država koja godišnje u distributivnom sistemu, a zašto se sada počinjemo distributivnog prenosnog sistema, baš zbog obnovljivih izvora energije. Znači, mi godišnje imamo gubitak od 3800 gigavat časova u distributivnom sistemu, kada to dodamo gubitke u prenosnom sistemu, to ispadne 4500 gigavat časova električne energije. To je 15% naše produkcije. Znači, naravno, kao inženjer svestan sam da gubici moraju da postoje zbog konstrukcije trafostanica, zbog konstrukcije prenosnog sistema, ali nije normalno da bude gubitak 15%, to na kraju prati privreda, to bi moralo da se smanji na 5 do 7%. Način na koji su oni smislili ovu priču uključenja obnovljivih izvora energije. Recimo, kada je gospođa Zorana Mihajlović najavila Greenfield investiciju za 15 gigavata instalisane snage u vetroparkovima, samo je zaboravila da je za to minimum potrebno oko 5 milijardi dolara u balansnoj odgovornosti da bi to moglo neko da prati. A to bi verovatno pratili naši privrednici. Sada da objasnim zašto je ovo veoma opasno i klizav teren. Naravno, niko nama ne može da zabrani da iskoristimo svaki foton sunca, jer ja sam prvo obrazovao se na tome, druga stvar instalisao određene, kao inženjer, kapacitete, ali vidite, svaki elektroenergetski sistem je projektovan da radi na konstantnom naponu 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Kad nestane sunca, pada napon. Kad nestane vetra, pada napon. Kad nema vode u hidroakumulacijama, kad nema vode u rekama, evo sad i ta famozna Norveška o kojoj se priča, koja proizvodi 96,3% električne energije u hidropotencijalu, je pala na kolone. Znači, to baš nije tako. A sada ću da ne bi davio, pa da krenemo i na drugi Vratit ćemo se na to. Ovo znači jedna stvar je, znači, kad imamo distributivni sistem, zbog konstrukcije trafostanica. Ovaj sistem bi bio idealan. Pazite, zašto oni do sad nisu privatizovali, po mom mišljenju, distribuciju, elektrodistribuciju Srbije, koja ima blizu 40 ODS-a. Zašto samo 2 rade dohodovno? To su Beograd i Novi Sad, svi ostali su na gubitku. E sad, da bi shvatili plastično, da pokušam da objasnim, vi imate gubitke da je trafostanica recimo na Vračaru, ona ima gubitke, džulove gubitke, zato što je ona prenapravljena, veći je konzum nego što ona može primi. Ali većina naših gubitaka jeste zato što imamo podkapacitivnost. Kada bi mi sad te obnovljive izvore energije uveli u nekom Zaječaru, Čačku, Užicu, ne zato što mislim nešto loše o tim sredinama, nego zato što je manji privredni intenzitet, mi bi onda mogli čak i da ispravimo te gubitke. Ali ako ovo instaliramo u Beogradu, gde su naši najplatežniji sugrađani, mi ćemo još ove gubitke povećati. Druga stvar, kada neko kaže instalisani kapacitet, odnosno koliko košta da napravite jednu nuklearnu elektranu, termoelektranu, hidroelektranu, pa kažu, to otprilike gađamo se redovima veličina, ali postoji jedno nešto, ali uvek. Opet se vraćamo na ono kako je svaki, pa i srpski, odnosno elektrodistributivni sistem projektovan. Znači, vi po teoriji morate da znate da 1 megavat, ajde da se vežemo za megavat, u
balansnim, znači u bazičnim izvorima energije, zamenjuje po teoriji 4,2 u obnovljivim. A kada to dođe do prakse, to bude i 18. Zato je to veoma velika opasnost. Znači, moraju neki ljudi koji se zaista razumeju da naprave granicu gde i kako je moguće. Jer po ovome mi ćemo napraviti u veoma, veoma bliskoj budućnosti katastrofalne rezultate. Znači, ovo što je Grčić napravio u EPS-u, znači, pre svega sa pripremom rude i svega toga, ovo će biti puta 2 rezultate. Hajde, pa da idemo dalje. Ne moram više da moderiram, Đorđe, izvoli. Pošto sam video ovo... Pa ne, mislim, jako opasno prosto odbaciti obnovljive izvore energije. Verujem da to nije bila namera, ali malo tako zvuči kao opciju za Srbiju. Prvo... Se ne odbacuje, sam rekao biti oprezan. Da, biti oprezan i drugo, malo je zvučalo malo teže od toga, bar meni. Prvo, kad se predstavljamo, ja sam učestvovao direktno u razvoju preko 300 MW obnovljivih izvora energije, koji rade danas. Dakle, ljudi, mi imamo, samo da pomene vetropark Čibuk 1, koji ima 157 MW instalisane snage, koji radi. Druga stvar, obnovljivi izvori nisu samo vetroelektrane i solarni paneli. Evo, gospodin Drakolić je uključen u proizvodnju energenta za biomasu. Mi imamo recimo divne projekte, ja ovde neću i nikad to ne radim da se ja reklamiram, ali imamo recimo u mojoj kompaniji koju ja sad predstavljam, imamo projekte cirkularne ekonomije koji su samodovoljni. Daću vam primer. Radili smo projekat u plantaži 13. juli gde se orezina od vinove loze koristi kao energent za grejanje. Dakle, nema dodatnog čak ni nabavke biomasa. Kazano popravnizator Sremske Mitrovice inače proizvodi određeni broj paleta i jedan rest od tih paleta bi bio bačen. Ovako se koristi za grejanje celog kompleksa. To su najlepši projekti, nije svuda moguće imati takve projekte. Nije mesto najlepše, ali je dobar projekt. Hoću malo da dam i učesnicima skupa perspektivu šta sve obnovljivi izvori. Dakle, to je i biomasa. Biomasa je pitanje kako će biti kategorizovana na nivou Europske unije, za sada ona i dalje spada u obnovljive izvore. Ovo za balansnu odgovornost se u potpunosti slažem i to je jedna od najvećih tema, to sam propustio, kažem, ali ovo je dobar šlagvort. Upravo se sada pregovara uredba o balansnoj odgovornosti, gde i mi i druge kompanije koje se bave time, zajedno sa celokupnom privredom učestvujemo. I da, to jeste ključno. Postoji jedan ozbiljna zainteresovanost samih investitora da snose deo balansne odgovornosti. Ono što je njima potrebno za takozvani finance close, odnosno da bi mogli da dobiju efektivna sredstva za finansiranje svojih investicija, oni moraju da imaju predvidljivost. Znači, to je prva stvar. Da li će balansna odgovornost biti u potpunosti na jednoj ili drugoj strani ili će biti podeljena, to je stvar o kojoj se može razgovarati, ali ključno je da imamo uređen sistem i da znamo kako to funkcioniše. Predlog investitora da u jednoj velikoj meri onih plate i snosi iz sopstvenih sredstava balansna odgovornost. Tako da, tome se mora oprezno pristupiti, to nije uređeno, to je ključna stvar, isto kao što je to i kapacitet prenosne mreže, da primi sve te projekte koji se projektuje tek za 2025. Ali prosto hoću da kažem da postoje problemi koji moramo, svi kao zajednica vodimo računa u vezi sa balansnom odgovornošću, postoje izazovi u kapacitetu mreže da to primi, ali hajde da krenemo od nekog, hajde da napravimo jasna pravila. U domenu prezumera ona su prilično jasna. Ja moram kažem, tu moram da pohvalim da je napravljen dosta jednostavan sistem koji radi. Postoje pitanje koje sam pomenuo, poput PDV-a koje mora da se reši, i postoje pitanja poput, ajde da kažem, te daljinske stanice koje obesmišljava neke manje investicije, ali negde smo krenuli. I 15 gigavata, ja se slažem s vama potpuno, ali ajde da napravimo 2 gigavata. Mislim, ajde da krenemo nečeg. Tako je. To je samo kratki komentar. Odlično. Nekako smo sve u znaku broja 15, znači 15 gigavata instalisane snage najavljeno, 15% gubici na mreži, 15% inflacija. Kad smo govorili o tome, pričali ste o ceni struje, videli smo da Đorđe, ja se slažem sa Đorđem, da je praktično cena energije i gasa i struje dugo godina socijalna kategorija preko koje se održava socijalni mir i da to nema veze sa tržištem i ni sa stvarnim troškovima, ni sa tržišnom cenom. A s druge strane smo svedoci recimo da Srbijagas beleži ogromne gubitke zbog visoke cene gasa trenutno na svetskom tržištu, dok recimo svim kompanijama u Srbiji, dakle bez ikakve razlike, isporučuje cene ispod cene koju plaća za taj gas. I na kraju opet svi građani, oni koji imaju gas i oni koji nemaju gas, plaćaju troškove, a recimo
Opet ću da pomenem Fiskalni savet, lakše im da se izvučem na njih, pošto su radili precizne analize. Recimo, kineski HBIS koji uzu Železaru u Smederevu, godišnji troškovi su mu za gas 30 miliona evra, po subvencionisanim cenama plaća, i prošle godine iskazao profit od 200 miliona evra. Sad ne bi bilo logično da kompanije takve koje su vrlo profitabilne, koje će ove godine imati rekordne profite, NIS će imati ove godine 2,5 puta veći profit, tako je, imaće 2 puta veći profit nego što je platio celu kompaniju. On je kupio NIS za 400 miliona, ove godine će imati profit od 800 miliona evra, a svi skukamo kako nam je gorivo skupo. I sad, u takvom jednom ambijentu, šta je rešenje? Je li rešenje da se stvarno uspostavi neka tržišna kategorija, da energija bude cene tržišne, a da se pomaže ljudima i kompanijama kojima je pomoć potrebna, ovako pomažemo svima. A pre nego što odgovorim na to pitanje, ja se prvo ne bi složio da privreda ima subvencionisane cene. Znači, nema i posljednje 4 godine. Za gas govorim sad trenutno. Ne, govorim za struju. Ovo što ste vi rekli. Znači, građani definitivno, i to je uvijek bila socijalna kategorija, nažalost, nisu napravljene socijalne karte i onda i mi koji imamo para plaćamo isto struju i neko ko ne može da skrpi do 15. Dobri 100 evra dele svima. Da. Znači, to je problem. A što se tiče privrede, mi smo, znači, uvek kad smo zaključivali ugovore sa EPS-om, gledali smo međunarodno tržište. Na bazi toga smo i zaključivali ugovor. Znači, ja, ako ne kupim od EPS-a, mogu sam da kupim to od neke druge kompanije, ili kod nas sad slobodno tržište. Samo da vam kažem, znači, mi smo mogli prošle godine da kupimo struju za 23. po 90 evra sa strane, znači van zemlje. Mi ćemo sigurno, danas ga plaćamo 95, sigurno će nam dići bar 10%, znači bit ćemo na 105. Već smo nešto izgubili. Ovo sa gasom je katastrofa. Mislim, to je verovatno najveće subvencije se u stvari daju na gas. Jer ta cena gasa koju mi danas plaćamo, gotovo privreda. U određenom delu, vi vidite danas u Nemačkoj se zatvaraju preduzeća, zato što ne mogu da izdrže tržišne cene gasa. I pogotovo ovo, sad ako vi imate visoko profitabilna preduzeća koje plaćaju jeftino energente, onda morate sediti. Ali šta je tu najgore? Da li mi znamo koju struju plaća Bor? Ja vam tvrdim da on ima 15-godišnji ugovor. Znači, on ne plaća ovu cenu koju mi danas plaćamo kao privreda. Sličan je verovatno slučaj sa Smederevom. Ja sad ne bih mogao da tvrdim, ali verujem da je to. Hoćete da kažete se država ponaša kao antirobih? Država, ajde dođi brale, evo ti, razume svi uslovi, a posle se češ, razumeš. A nama, domaćim privrednicima, nema veze, vi niste bitni. Sad kad smo kod obnovljivih izvora, ja bih malo da se pohvalim. Znači, ja mislim da mi danas smo napravili najzeleniju fabriku u Evropi. Znači, radimo na biomasu. Pre 3 godine smo napravili kogenerativno postrojenje, što će biti verovatno jedan od modela za sutra za Srbiju, a to ću vam reći zašto. Znači, mi trošimo otpadno drvo, biomasu, sva ono šiblje što se skuplja i tako dalje. I naša ta elektrana da bi napravila godišnje kontinuirano proizvodi 8,6 MW toplote i 2,4 MW struje. Znači, to nije ova struja iz vetra i ova struja iz solara, jer ona je kontinuirana. Znači, mi 24 časa dnevno kontinuirano proizvodimo istu, osim ako nema nešto se ne desi, ali ne desi se gotovo nikako. Ili ako imamo remont, onda ne radimo uopšte. Sada, šta je bila novina ove godine? I proizvodimo normalno 80.000 tona peleta koje koristi narod za grejanje. Šta smo uradili ove godine? Negde u maju mesecu smo završili. Prvi u Srbiji smo stavili solarne panele. Imamo 30.000 kvadrata krovova u fabrici, svi krovovi su pod panelima. U junu je pušteno,
I to je kapacitet koji nama treba za našu proizvodnju. Znači, ne ide ništa u mrežu, mada sad smo dobili taj ugovor mogućnosti, ako slučajno imamo neku, ne znam, intervenciju, da možemo to da puštamo u mrežu, ali nećemo da puštamo. Znači, preko dana, kad je lepo vreme, mi ne koristimo struju iz mreže, koristimo iz naših panela. Naredne godine pravimo novih 3 megavata i tu sad imamo pravni problem. Zato što mi to nećemo da pravimo za tržište. Ja hoću to preko dana da guram u bateriju, a noću da puštam, pošto mi radimo 24 sata, noću da puštam u proizvodnju. Znači, sve smo dogovorili, našli relativno povoljne baterije, znači nisu one maskave baterije, nego koreanske baterije koje su relativno povoljne, vraćanje investicije, sve zajedno sa panelima 8 godina, što je okej. Razumete, na bazi današnje cene struje. Sad, sutra, kad bude, bit će onda, kažu ne 8, bit će 7, 2 godine i tako dalje. I to je model. To je jedan od modela. Šta smo mi videli u Sloveniji, kako smo uopšte došli do toga? Vi imate privatne firme koje balansiraju struju. Imaju baterije sa 150 megavata. Razumete? Znači, jedna firma, 150 megavata ima baterije, koja, kad ti imaš višak struje ili eventualno imaš iz nekih izvora koji nisu tradicionalni, on ti kupuje struju, razumeš, a kad si u problemu, onda ti zavali tu istu struju po 3 puta veće cene. I to je jedan od modela koji ja predlažem. Drugo, ono što je budućnost Srbije, ja kažem, znači, cela Srbija može da se greje i da koristi struju 5 do 6 meseci godišnje. To je ovakva kogenerativna postrojenja kakva mi imamo. 200.000 hektara u Srbiji. Danas imamo 700.000 hektara koji se ne pipaju. Razumete, godinama, 10 godina, 15 godina, niko ih nije obrađen. Sadi se brzo rasuće bilje. Znači, to je bilje koje vi dobijete grane ovako debele, energetska vrednost kao bukva, rastu 3,5 metra godišnje i dobijete po hektaru između 40 i 60 tona po hektaru. 14.000 sadnica na jednom hektaru. To vam je ekvivalent između 8, znači između 4 i 5 miliona tona nafte. Energetski. To godišnje toliko troši? Cela Srbija. Da. Ali gledajte, znači onda mi više ne trošimo gas. Mi imamo 5 meseci godišnje, svi gradovi u Srbiji se greju i koriste struju, kontinuiranu struju iz tog kogenerativnog stroja. I državi efekat na bazi današnjih cena nafte. Vi lepo platite seljaku to što treba da mu platite, razumete, i država plus 2 milijarde. A ako ne mora, još bolje. Bar 2 milijarde bez struje. Struju nismo obračunali. Evo, to je, da kažem, neki naš... A što se onda to ne radi? Pa ne znam, mi to pričamo godinama. Evo mi sad... Što se investicije pripremaju za strane investitore koji imaju nameru da ovde ne da proizvode finalni proizvod kao što je to kompanija. Ako to nije u interesu EPS-a. Ovo, odnosno ne EPS-a, nego NIS-a. Razumeš, da nije u interesu NIS-a da dođe takav proizvod, razumeš? Pa znam, ali valjda u interesu društva i države, građana. A ko brine od države? Pa mi, evo, da smo se iskupili. Ja mogu samo kratko, mislim da niste prosto stručnjak ovaj. Samo kratko sam dođem, ovo vezano za cenu struje, u prirodi, šta vam kažem, znate koliko je bila kupovana na berzi, ali slažem se da nije isto kao sa građanstvom i sada imamo 95, imat ćemo 105 od januara, ali ono što treba ljudi isto znaju da tih 105 nije 105, nego je to 105 plus mrežarine, plus takse naknade, zavisno od snage priključka, to je 130, 140, 150. A ovo za CHP slaže se, ja neću isto, mi imam projekat u 6 MW u Slatini, to je velika šansa, ali mislim da nešto što biste vi sigurno pomenuli da ste završili sa biomasom, možda to nije loše da se kaže kao neka poruka sa ovog skupa, imamo ogroman kapacitet, kao što ste rekli, ja se potpuno slažem, CHP postrojenja su velika šansa, međutim šta nemamo? Nemamo, i to zaista treba da se uredi,
nemamo efikasan rad glavnog snabdevača Srbija šuma. Dakle, imamo kratkoročne ugovore, nemamo infrastrukturu, nemamo putnu infrastrukturu, nemamo sistem krčenja, skupljanja ostataka biomase. Dakle, to je nešto što bi država, ja mislim, ako se slažete, gospodin Drakulić, čisto komercijalnim osnovama mogla da uredi bez neke velike, da kažem, bez velikog zaduživanja. Mislim da to je jedna od ključnih stvari za razvoj biomase i CHP-a. Samo kratko, pa tu imate... Omiljena firma. Tu imate, pa to je moja omiljena firma, da. Tu imate, ima dugoročnih ugovora. Mi imamo, recimo, 10-godišnji ugovor, ne bi ušli u ogromnu investiciju. Ali se po pravilu teško dobijaju. Ali se po pravilu teško dobijaju. Ali šta je najveći problem? Što oni te ugovore ne ispunjavaju. Znači, prošle godine su nam ostali dužni 21.000 kubika, ove godine 42-3 će da bude. I sad... Pa čemu ugovor? Ne, ali gledaj, oni misle, razumeš, ti nisi imao da sada firma, ovi koji ne isporučuju imaju slične ugovore, razumeš, čuta. Ali mi ćemo da ih tužimo. Nema šanse, razumeš. Po cenu, ja bih voleo i da stanu da isporučuju kada ih tužimo. Jer tek onda će da nadrljaju, razumeš. Nemaju pojma koliko će to da ih košta. Razumeš, naš claim za 21. je 1.600.000.800, znači ove godine će biti duplo i to će da plati. Znači, nema Boga da ih neko spasi. Sad, ovo što se tiče ovoga vaše, oni ljudi, da vidite vi šta posle seče šume, šta ostane u šumi. Znači, u Hrvatskoj na otprilike isti obim njihovih hrvatskih šuma, oni skupe između 500 i 600 hiljada granjevine, otpada i tako dalje. Znaš šta je 600 hiljada? To je, meni treba 40, znači to ti je 12 kogenerativnih postrojenja kakve mi imamo. To ti je 12 malih gradova u Srbiji da se greje i da ima struju. Oni to bace, ostave u šumu. I to ne vredi. Mi smo rekli, evo, mi ćemo dovedemo, imamo Indijce, mi ćemo da skupimo. Ne daju. Prvo, pola to nešto trguju, razumeš, nešto to seckaju malo ovo, za lično, a ovo je gro ostane u šumu. Pa evo, u prilog ovoj priči... Gospodin Drakulić je rekao ulagajući u baterije. Najveći problem kod trgovine električnom energijom je njeno skladištenje. Ali ono što on je pomenuo, on je rekao i 2 i 3 puta može da bude skuplje struje. Znači, struje mi dobijemo jedan račun. Imamo zelenu, plavu, crvenu zonu. Cena električne energije u roku 24-časovnom periodu, ciklusu jednog dana, ta cena je toliko drastična da ne možete da pretpostavite. Znači, cena u 2 ujutru i 2 popodne je razlika 1:100. Prema tome, ovo je budućnost i u to treba država da uloži. Da kreditira svakog ko je kreditno sposoban i ko može ovo da uradi. Prvo, rešavamo deo balansa, a druga stvar, kao kad je Zorana Mihajlović rekla svoje vremeno, zašto nije ona želela da gradi Đerdap 3, pa kao to je presipanje šupljeg u prazno reverzibilna elektrana. Ne da nije, nego ona to kao ekonomista nije mogla da shvati. Ne razume. Problem je što državu vode ljudi koji ne razumiju. Da taj 1 kilovat, kad mi izvozimo električnu energiju, i uopšte nije sporan taj termin kad mi izvezemo struju. Problem je po kojoj ceni Elektroprivreda Srbije izveze cenu. Jer kad mi 70% električne energije dobijemo iz 4,3 gigavata instalisane snage u upru. Znači, problem je kad vi prodate za 2 eurocenta kilovat, znači u 2 ujutru, a onda ga kupite za 25 do 50 u 2 popodne. Da smo imali veći broj reverzibilnih elektrana, da je država kreditirala ljude poput gospodina Drakulića koji imaju sposobnosti da to naprave, onda bi država samo na tome zaradila. U krajnjem slučaju EPS sa velikim reverzibilnim elektranama, sad se pojavlja ta priča oko Bistrice, ali ona se uvek pojavi pa se onda stavi u drugi plan. Znači, ne samo da reverzibilne elektrane omogućaju, to je najveća zarada, to je isplativije nego trgovina oružja.
trgovine električnom energijom, na taj način. Zavisi kako za koga. Pa Nekima dobro, se to više isplati. dobro, i to je tačno. Ali druga stvar, znači, sad dolazimo i do toga, kad imamo tako veliki broj reverzibilnih hidroelektrana, načina da skladišnemo električnu energiju, onda imamo mogućnost i da inkorporiramo mnogo veći broj obnovljivih izvora energije. To je dvostruka win-win situacija za ovu državu. Da, i to je sad, tu zapravo opet se vraćamo na početak. Da li je moguće da ćemo mi, dakle, ove i sledeće godine potrošimo uludo 4 milijarde evra, sa te 4 milijarde evra mogli smo završimo i hidroelektrane na Đerdapu i Bistricu i pride još verovatno jedno, dve termoelektrane i da umesto 4 milijarde evra platimo na uvoz svih tih energenata za toliko da naplatimo izvoz iz tih novih kapaciteta. Da. Stvarno je nevjerovatno. I s druge strane, kad ste pomenjali ovu biomasu, ako sam u pravu, a mislim da mi je negde ostao taj podatak u glavi, 1.000.000 hektara neobrađenog zemljišta u državnom vlasništvu. Da li je moguće, zašto se Srbija šume ne bave tim poslom? Zar to nije isplativo i njima, što Miloš kaže, ili obezbediti neke subvencije? Ma nema potrebe za subvencije, samo treba omogućiti ljudima i pružiti im priliku da zarade. A da to bude opet svima u interesu, ne samo pojedinci. Mogu samo... Da. Znači... Besmisao države u kojoj je pomenuo energetsku efikasnost oko oblačenja zgrada, ali to da plastično pokušam, stručno malo rekao. Znači, šta to znači? Kada vi samo promenite stolariju i fasade, vi možete uštediti 30% energije. A, pazite, mi kao država Srbije, uopšte ovaj region, ne možemo da se takmičimo sa Japancima u proizvodnji automobila ili s Nemcima u proizvodnji televizora. Ali i tekako sposobni ljudi mogu da proizvode PVC stolariju, fasade, odnosno te izolacione elemente, to nije nikakva tehnologija. Zapošljavamo svoju privredu, veliki broj ljudi, ali zaista, zamislite koji je to broj građevinskih radnika koji bi učili, kad bi se presvukao samo ceo Beograd, ništa više. Eto, to je to. Samo pitanje ko će to da plati. Razumeš ti što da imaš? Pa da, ali ako je povrat, vi ste rekli da će vama se investicija isplati za 7-8 godina. Samo da ti kažem, izvini, znači, mi smo pre 7-8 godina imali para iz Evropske zajednice koja nam je pomagala upravo za to. Ovo je, ne znam, 30-40% koliko je. Tako je, bile su subvencije za izolaciju, za stolarije. To je sad, nažalost, nestalo, država naša nema para, baca na druge stvari, tako dalje. Pa iš helikoptera pa ne stigne do zemlje. Ja imam direktni primjer, znači ova kompanija Prezant iz koje ja dolazim je, nastala u Sloveniji. Sad u Sloveniji su samo mi i druge kompanije poput Petrola, nije važno, smo uradili preko 50 javnih zgrada u Ljubljani. I da, 50% je bile subvencija CAPEX-u iz kohezionih fondova, ali je povrat investicije bio između 7 i 10 godina. Ono što fali, to je lepo, mislim ste dobro razumeli moju pojentu, moja pojenta je bilo upravo to. Mora se napraviti centralni fond koji koristi deo iz predpristupnih sredstava, deo iz države, nečega ima, to može da se skalira, može da se regionalizuje, ne mora da ide odjednom za sve. Znači, postoji period od 10-15 godina pred nama, ali hoću da kažem, dakle, uz jedno najelementarnije odgovorno postavljanje sistema, to je moguće uraditi na način da sam beneficijar povrati ta sredstva u periodu od do 10 godina. To treba da ostane, da prosto se razume da nije bespovratno trošenje sredstava. I kad govorimo o energetskoj obnovi zgrada, zamena stolarija, fasada, bolja izolacija, ali i zamena tamo gde je potrebno energenta. To je prava energetska obnova zgrada. Naravno, fasade, stolarije, obavezno, one su nužan deo i kao što ste ispravno rekli, 30% samo na to može se uštediti. Ali istovremeno imate u ogromnom broju slučajeva pa ste grejanje na mazut. Znate šta je mazut? To su sumporna isparenja, CO2 isparenja. Tu je moguće napraviti mnogo efikasne sisteme koji će brzo sami po sebi uraditi investiciju. Da, i to je ono što mi još uopšte ne pominjemo, a to je količina zagađenja koja se emituje u vazduh, jer za razliku od nekih drugih zemalja ovde se to još uvek ne plaćaju te takse i sve to, a sigurno će jednog dana
doći to na naplatu i onda sad se postavlja pitanje da li je bolje uložiti novac da se smanji, poveća energetske, mi smo dakle, mi trošimo 2 ili 3 puta više energije po jedinici proizvoda od bilo koje uporedive zemlje u regionu, da ne govorimo o ove najrazvijene zemlje, govorimo o Bugarskoj i Rumuniji, od kojih smo do pre 10-15 godina bili bolji. Tako je, i mogu vam dam primjer još, Naravno. jer tu baš imamo iskustva i to volim da uvek pošaljem kao poruku, s tim što moram da kažem da je Srbija napravila pravni okvir, ja sa sticam okolnosti nekih prethodnim rolama delimično učestvujem u pravilju tog okvira, da, izvor je iz Japana i iz Nemačke, to su neke 2 škole energetske efikasnosti, imate i danas, samo što nije, možda je pokriveno oko 40% opština, treba 100% opština bude pokriveno. Kako izgleda projekat? Pazite, projekat, win-win. Imate neki sistem javne rasvete, imate neki trošak struje i održavanja tog sistema. I opštini je možda milije da taj kapis potroši nešto drugo. Imate mehanizam u kojem se napravi tender, transparentan tender, dođe se do javno-privatnog partnerstva i onda privatni partner finansira u mere energetske efikasnosti. Ovo je vrlo jednostavni projekti, inženjer, znate, zamena rasvete stvar je jako jednostavan inženjerski postupak, vi dobijete 70% ušteda. I pazite, vi ste ekonomista, gospodin Ćulibrk, opština plaća nečeg 100. Privatni partner dođe, snosi celu investiciju, nakon primjenjenih mera koje je snosio privatni partner, opština plaća 30. Razliku na period od 7 do 15 godina plaća privatnom partneru, nakon isplate investicije mere ostaju javnom partneru. Dakle, već postoji mehanizam, 40% opština to primenilo, imamo još 60% koje to mogu da urade. Dakle, ima rešenja koje mogu da budu samo isplativa. I to treba malo više da zaživi. Evo samo da objasnim ovo, jer deluje kao naučna fantastika, ali nije. Da, ali samo primjedba jedna mala, da, rekli ste, čini mi se, onaj ključnu kariku koja nedostaje, transparentan tender. Ne, ali kolega je rekao ovo, ali pošto ovo je zaista tako i ovo su podaci koji su čak i drastični, ali samo da vam plastično objasnim zašto je to moguće. Zamislite jednu, znači, sijalicu od 100 vati, znači, sijalično grlo je 27 i sad četvrka živina sijalica koja emituje ono toplo, žuto svetlo koje naše sunce imitira, troši 100 vati i traje 800 sati. Na luminiscenciji, znači na temperaturi 2700 kelvina, 1200 luminiscenca, to je znači to standardno svetlo na koje smo mi navikli. Sad, ako već uvedete metal halogen, ona će da traje 1500 sati i trošit će nekih 70 vati. Znači, M će duže da trajemo. Ako uvedete štedljivu silicu, treće kategorije, znači, to pada na 30 vati i može da traje i 4 do 5000 sati, zavisno od kvaliteta. A ako to prebacite na LED, znači iste karakteristike, sijalično grlo je 27, temperatura 2700 kelvina, to je ono žuto svetlo, luminiscenca 1200-1300, znači njen rok trajanja s onih startnih 800 sati može da bude 20.000 sati, a potroši umesto 100 vati 10 vati. Zato je ovo što je kolega rekao, to nije naučna fantastika, to je moguće. A onda dodate i daljinsku kontrolu, senzore, svašta nešto i otuda i tolike ponude iz inostranstva, to znači, to svaka opština može da uradi. Sad, postoji opštine i verovatno i firme koje nisu, koji su kreditno sposobni, još bolje da to same urade sa svojim inženjerom, jer to zaista toliko jednostavan inženjerski poduhvat da je to prosto nevjerovatno. Pa da, ali to je, uvek se vraćamo na to, da se drugačije radilo i upravljalo, ne bismo ni danas pričali o ovim milijardama koje ćemo potrošiti na uvoz, nego bismo pričali o tome gde usmeriti profit EPS-a, u koje nove projekte, u koja nova postrojenja sa smanjenom emisijom ugljen dioksida i tako dalje. Ono što, ja se izvinjam da ako neko od vas slučajno ima bilo kakvo pitanje za bilo kog panelista, ja mislim da su oni raspoloženi da odgovaraju i vama, ne samo meni, i zaista pre svega me interesuje ono što vas zanima, možda ja vodim ovu raspravu u nekom drugom svetlo od one koja vas više zanima, pa ako imate bilo kakvo pitanje, sugestiju, ja vas molim samo da slobodno se javite i uključite u debatu.
A ja moram, pošto sam ekonomista, dakle, neke stvari kapiram, ali neke ne kapiram. Zašto postoji uopšte ove tarife, malo prije, mislim da je Miloš pomenuo ili Đorđe, zelena, plava, crvena. Zar nije logično da se svakom proizvođaču, EPS je proizvođač, isplati da proda što više svoje robe? Zašto? Da proda što više svoje robe. Zašto on mene sa razlikom u cijeni stimuliše da troši manje? Ok, ja kapiram da je globalni trend da se smanji potrošnja, ali ako proizvodim neki proizvod, pa valjda mi nije cilj da prodam 3000 primjeraka, kako mogu prodam 30.000 primjeraka nina. Zašto bih ograničavao? Zašto bi neko kupi jedan nin, cena bila 350, ko ćeš dva, onda je za drugi 500, a za treći 1000. Nelogično. Veoma jednostavno, neko je od kolega na početku rekao da je ovde cena električne energije, naročito za građanstvo, cena kupovine socijalnog društvenog mira. Cena električne energije u inostranstvu, na evropskom tržištu, cela Evropa je povezana, znači je drastično veći. To je sada pokušala Republika Srpska koja ima sličnu elektroprivredu kao i mi. Znači, oni stimulišu svoje privrednike, svoje građane pre svega, da troše manje da bi imali što više da izvezu. Jer tu onda ostvaruju ekstra profite. To je loše. Banalno. I da bi što manje uvezli. Tako je, a kod nas je, nažalost, ali poenta priče, recimo, njihov direktor, njihovog EPS-a, odnosno Elektroprivrede Republike Srpske, je bio jedan od boljih studenta, legendarnog dekana sa Mašinskog fakulteta, gospodina Nikolića, gospodin Krčić, ja ne znam da je se obrazovali. Pokupio neka bolja znanja. Pa dobro, ogreja se pored vatre, šta? Samo ja čak verujem da nije ni pekao te prasice i jagnjiće na mazut, mislim. Ni na lignin, bar neki kvalitetan čumor mora za to. Da su sjedili neki profesori u nadzornim odborima. Njihova odgovornost treba. Oni su bili plaćeni da ne verifikuju baš svaku odluku gospodine Krčića. Da, to ste upravo. Ja mislim da je vreme da se upravo to pitanje odgovornosti ljudi koji sede tamo i ćute dok se nevolje dešavaju i na kraju se svima ispostavljaju računi, a oni ne odgovore ni zašto. Ja zaista mislim da je bio red pitati članove pre svega nadzornih odbora koji donose na kraju krajeva odluke, a ono što smo i pričali, verovatno nije sam Ića donosio ni odluke, nego i samo izvršavao, pa onda zbog toga niko neće ni da odgovara. Ali opet dolazimo sad smo tu gde smo, nažalost. Tako je kako je, a plašim se da će sledeće godine biti stvarno još gore, jer ne vidi se kraja ovo sve što je i došlo do poremećaja na tom tržištu energenata i pre rata u Ukrajini, a naročito posle toga. Evo vidimo, sad je ograničena cena ruske nafte, što je onako deluje potpuno paradoksalno kada se i te ekonomske sankcije uključe u te političke i prave sukobe na kraju krajeva. Čini se da ovo možda ovde je stvarno predaleko u tom smislu što vidimo da se taj rad sankcijama povećava i zaoštrava, a samo će to da na kraju poveća ukupni račun koji će svi na kraju platiti, jer vidimo, juče sam gledao neke procene, MMF za Nemačku za sledeću godinu prognozira recesiju, pad bruto domaćeg proizvoda 0,3% i još par zemalja Evropske unije, što je još u ovom trenutku deluje kao optimistično, da bi situacija mogla da bude i mnogo gora, pogotovo ako verujete onome što govori i piše Nuril Rubini. Ja čoveku verujem jer je predvideo 2008. pa sad nekako mi se čini da bi trebalo pažljivo ga pratiti. Gde mi možemo... Ja stvarno pokušavao sam da iz ovoga izvučem koja je u stvari svrha tog ograničenja nafte na 60. To znači, to je donela Evropska zajednica. U Evropskoj zajednici samo Mađarska, ja znam, u ovom trenutku je dobila saglasnost, jer nema druge mogućnosti da uveze i Češka i Slovačka. Znači šta? Ona je stvari sad sebe još jednom ošamarila, Češka, Slovačka i Mađarska neće dobiti naftu. Neće dobiti po 60. A drugo, ne znam da ste videli to,
Znači, ta nafta se sad preselila, krenula je na drugu stranu. Pa ići će preko Kine, dok Krenula je na Indiju, krenula je na Kinu, ne znam, da ste čitali te procente skoka, robne razmene i tako dalje, to su uglavnom energenti, nisu to neke, vi verovatno za Rusiju neke robe koje sad danas ne mogu da kupuju iz Evrope. Tako da ja ne vidim svrhu te mere, pogotovo što su oni slično hteli sa gasom urade, pa su se upošili, jer to ipak može da izazove mnogo teže posledice. Može. Znači, ja se potpuno slažem da je to besmislena odluka koja će samo da učini evropsko tržište, odnosno evropsku privredu nekonkurentnu u poređenju sa privredom Sjedinjenih država. Ne znam, svi koji prate cenu energije, energenata, znaju da postoje dve referentne svetske berze za trgovinu naftom, to je u Evropi nafta tipa Brent i VTI, severnoamerička nafta. I razlika je uvek, barem od kako ja, neću da kažem uvek, poslednjih 10 godina, znači razlika je bila od 1,3 do 1,7 dolara je bila evropska nafta skuplja. Evo, jutro sam malo se bavim trgovinom, nebitno, nafta tipa Brent je košao 79. Ne, jutro si 85, 86. Skoro 86, 85,9, 79,9, znači razlika je 6,5 u poređenju sa 1,7 i to je startna prednost za američku ekonomiju. Jutros je kod nas košao cena gasa na evropskim berzama, ja to pratim ovako, na evropskoj berzi nikad nisam u trgu, oko $1.300 za 1000 metara kubnih, a jutros je u Americi košao $6,42 za milion britanskih termalnih jedinica, pošto drugačija metrika, to je neki $219 za 1000 metara kubnih. Sad vidite koja je startna prednost američke privrede. Sad, ako znamo zbog ubrzane zelene tranzicije na evropskom kontinentu, to povlače za sobom i veću upotrebu gasa. U ovom trenutku Evropljani troše 20%, odnosno 20% električne energije se dobije iz gasa, a cena gasa diktira i cena električne energije jer je takav mehanizam tržišta, odnosno i cena struje je kolokvijalno mnogo veća nego u Americi i onda to su odluke koje će strašno, evo jednostavno, mi smo prošle godine plaćali $270 za 1000 metara kubnih, Nemačka je plaćala 230, Turska 210, a evo sad vidimo koje su cene u Evropi. To će pogubno uticati, ono što je gospodin Drakulić rekao, ta nafta odlazi na druge tržište, Rusi daju popuste za druge tržište jer žele da osvoje pre svega tržište Jugoistočne Azije, Indija, Bangladeš, Pakistan, Indonezija, tu živi 40% svetske populacije, Rusija je tu bila beznačajan isporučac nafte, Indija preti da, odnosno sigurno će do kraja godine biti zameniti Evropsku uniju kao drugi, posle Kine, najveći uvoznik ruske nafte, to je to. Da li se nama može desiti da uskoro kupujemo rusku naftu od Kineza i Indije? Samo da plaćamo skuplje, naravno. Ali gledaj ti šta, ti sad imaš jednu Saudijsku Arabiju koja kupuje rusku naftu. Pa da. I onda, da li ona blenduje, šta radi, to niko živi ne zna, razumeš šta će da izađe, razumeš, on čak i može ovo da koristi za svoje tržište, neka tu okolna, a svoje će ima usvojena, tako da ima svašta se. Ja mogu samo se složiti sa ovim, kažem, čak i geopolitičkim observacijama, mislim da su potpuno tačne da je Evropa najveći gubitnik i to smo znali od početka krize, ja sad opet malo na ovu neku konstruktivnu, ajde kažem, neću reći umereno optimističnu stranu, dobra vest je što postoji alternativa i za gas. I ono što mi vidimo na tržištu, uključujući i u Srbiji i u regionu, na primjer u Rumuniji, imamo jednog velikog nemačkog klijenta, naravno Nemačka je najviše izložena i njihove kompanije sada traže rešenja, toplotne pumpe, recimo. Toplotne pumpe su dugo bile potpuno zapostavljene, one, kako su mi dragi inženjeri s kojima sarađujemo i koji rade kod nas objasnili, umeju da transformišu čak u odnosu 1:5 na jednu jedinicu struje, mogu da generišu... Najobičniji vetar za meni. Da, dakle, od jedne jedinice struje mogu da dobiju 5, ukupno 2 ili 3 toplote i 2 hlađenja. I ono što mogu da kažem je da vidimo u zahtevu naših klijenata da se čak i veliki sistemi u megavatima prebacuju na toplotne pumpe. To je šansa i za srpsku privredu i za region, cena tehnologije je pala,
i zavisno od lokacije, tu imate malu geotermiju, cela Vojvodina, vi to vjerojatno znate, je relativno dobro mesto za voda i za voda-vazduh na toplotne pumpe. To je nešto što može delimično da mitiguje izloženost volatilnim cenama i uopšte mogućnosti snabdevanja gasom. Da, izgleda ću nas ovo natre da počnemo koristimo neke resurse, koliko ima termalnih voda koje se onako izlivaju i puše, odlazi para u nebo, a da se to uopšte ne koristi ni za što. Zaista je nevjerovatno koliko. Dobro, geotermalno i teže, ali da svaki može zameni klimu sa vetrouređajem, to je COP 4,5, znači na 1 kW vi dobijete za 4,5, to može svaka državna institucija doreći. Ja imam 17 godina, samo da znaš, znači, kuća u centru, ubo sam Beogradsku reku na 104 metra i dobijem vodu u 14 stepeni, razumiješ? Leti, ta voda prolazi kroz sistem, hladi celu kuću, zimi se malo dogreje i onda... Da bi 1 stepen podigli temperaturu te vode, koju gospodin Draković priča, potrebno je 8% više energije da utrošite i onda kada vi tu vodu sa 14 stepeni, a to je jako visoka temperatura, znači dobar izvor ubo, znači ali 12 nije problem i 10 u Beogradu, znači da dovedete do nekih 20-22, da baš ne imitiram predsjednika koji insistira na nekoj temperaturi 19 stepeni. Da sedite u džemperu, da. To je. Da li imamo neko pitanje, eventualno? Naravno. Može. Evo ja sam Tonac, ali dobar dan učesnicima. Jedno pitanje, u stvari dva pitanja. Biodizel, šta je sa biodizelom ako već govorimo da smo poljoprivredna zemlja? Biodizel, koliko ja znam, ne može se kupi kod nas i isto tako i bioetanol. Mislim, povučen time, vlasnik sam Saba, volim Saba, naprimjer Švajcarci imaju fenomenalne Sabove koji idu na bioetanol. Ja znamo da je on jeftiniji nego klasičan, zar to isto nije neka energetska štedljivost, pošto bi bio dizel i bioetanol dobijali iz poljoprivrednih dobara. I pitanje možda, tu su više pravnici zainteresovani, jer pravno regulisano neko zna s vaša regulativa da privatno domaćinstvo možda ima vetrogenerator. Ja koliko znam, to ne može da ima. Mogu poslije ja na to odgovoriti. Zoli. Može, privatno domaćinstvo može da samo sebe snabdeva. Može. Postoje neki uslovi, to je da instalisana snaga ne bude veća od odobrene snage priključka, ali odobrena snaga priključka, mi to volimo kažemo klijentima, nije uklesana u kamenu. Dakle, ako vi imate veću potrošnju, vi ćete povećati odobrenu snagu priključka. 2 puta godišnje možete da imate. Eto, 2 puta godišnje, ali možete. Morate da budete povezani na unutrašnje instalacije i morate većinski deo da koristite za sopstvenu potrošnju. E sad, dali ste mi dobar šlagvort kad ste rekli domaćinstvo, odnosno ono što tek treba da zaživi u Srbiji su energetske zajednice. One su uvedene kod nas sad u zakonodavni okvir. U Grčkoj sad imamo jednu ogromnu eksploziju energetskih zajednica. Stvarno mi se to velike šanse za Srbiju. To posmatram čak kao neko ko je stručnjak u energetici mimo posla kojim se trenutno moja kompanija bavi. To su vam različita seoska udruženja i njihove zadruge. Onda potencijal je nepojmljiv u rezidencijalnom sektoru, gde biste malom intervencijom u stambeno pravo mogli da dobijete jedan efikasan sistem da se praktično stambena ili zajednica uopšte, ne samo stambena, nego zajednica stambenih zajednica, kao energetska zajednica, posmatra kao poseban subjekt, koji onda može da proizvodi struju. Pa, na primer, banalizovano, ako je na krovu jedne zgrade manja površina, ali je na krovu druge zgrade veća površina, ako su oni svi deo jedne energetske zajednice, zamislivo i vrlo izvodljivo da ovi koji proizvode više mogu da se smatraju kroz mrežu da snabdevaju ove koji su isto članovi iste zajednice. Energetske zajednice su velika tema i u poljoprivredni i u rezidencijalnom sektoru i mi očekujemo sledeće godine znatan rast energetskih zajednica. A ovo apsolutno može biti renjača. S tim što i to vam kažem pravno
jer sam sam pravnik i bavio sam se konsultantskim, odnosno advokatskim poslom, ozbiljan je napor u smislu zaštite životne sredine. Ima ozbiljna procedura, posmatranje uticaja ptica, slepih miševa i tako da u realnom životu... I bezbednost da se ne otkači taj LSD, mislim, to je najveći problem. Da nije blizu komšije. Ali dobro, ja s tim se, moram kažem, bar ja nisam se usreo u praksi, postoje sada proverene tehnologije. Imate... A ne, ja se razumio da čovjek hoće sam da napravi. A sam da je napravi, mora da bude sertifikovana, mislim, mora da... Za biogoriva, mislim, trebaš za biogoriva. Pa dobro, biodizel ima par ljudi koji se time bavi, međutim još to nije rasprostranjeno u Srbiji, niti ga ima na komercijalnom tržištu, ali međutim taj market će da dođe. Kao i što je najvažnije gorivo budućnosti, kao što stiže vodonik ljudi. Znači, vodonik je gorivo budućnosti. Ova borba protiv baterija treba da... Molim? Nije litijum. Pa ne, kažem, treba izdržati u ovoj borbi protiv litijuma, jer litijum je u meni nešto što je kratkog veka. Razumiješ? Pa već sad postoji nuklearna baterija. Tehnološki. Pa, tehnološki. Drugo imaš danas još 3 vrste baterije, nemam pojma. Ja znam još imaš natrijumove, imaš grafitne i imaš olovno kristalne. Meni sad ljudi, stručnjaci kažu, i sad mi čekamo, daj Bože, ako su blizu, oni rade već to za automobile, manje. Ne rade ove za storage još uvijek. Međutim, kažu, brzo će da dođe do toga. Ako to bude, to je budućnost, zato što ti i olovo, kristal nema šta, olovo možda ga, razumeš, recikliraš i praviš novu bateriju ili staviš i tako dalje. Tako da je to... I vi ste protiv predsjednika. Molim? I vi ste protiv napretka. Nismo protiv napretka, mi smo protiv korupcije. Znači, ovo je tema možda za jednu posebnu vodonik. Samo da vam kažem da, pošto sam ja jako zainteresovan za to gorivo i mislim da je to gorivo u budućnosti, čak ima jedna naša ekipa, samo da vam kažem, koja danas učestvuje u verovatno najvećem projektu na svetu. Radi se u Maroku, tamo onaj deo da je Polisario bio. Šta je tamo dobro? Tamo su oscilacija vetrova tokom dana i noći i tokom 1. januara, 31. decembra, 20% svega, non stop duva. Razumeš, duva je na plus 35, duva na plus 24, ali duva stane. I na 50.000 hektara se pravi projekat čudo. I to će vjerojatno biti Međutim, u tom regionu radi se ogromni poslovi i Amerikanci i tako dalje. Tako da je vodonik, znači gorivo u budućnosti, pod 1 prvo brodovi, posle toga sav teretni transport i onda ovo komercijalno vozilo i tako dalje. Šta će biti, ljudi? Šta je ono što je bitno za nas koji smo u privredi? Sutra, nama će to doći, mi mislimo da, znači sve što proizvodiš, morat ćeš da dokažeš odakle ti je energija. Ako slučajno koristiš ova fosilna goriva, penali i to kako. Na prošle godine u jednom trenutku došlo do 105 evra, koliko je bilo, tako? Sad je prošlo 75 evra. Sad je 75, malo je palo zato što je sve palo i tako dalje. Ali definitivno, ti sad praviš recimo u kartonka vunka, praviš nešto, koristiš ugalj, ali to ne možda prodaš više za te pare u Evropu, možda prodaš u Indiju, Pakistan. Eto, to je to. Ovo je ključni dodatak i zaista i mi već sad u ponudama klijentima konzervativno računamo cenu od 30 evra po toni CO2, a evo kao što smo rekli, realni će biti, to je baš konzervativno, i bukvalno vidite, kada to dodate vrednosti investicije i povratu, vi dobijete mnogo brže, vi dobijete prosječan, kada kažem, potrošač koji ima elektranu od 1 MW solara, on će uštediti recimo po konzervativnoj matematici 30-40 hiljada samo na CO2 takse. I zato smo i razvili, i ne samo mi, nego to je isto u budućnost tržišta, čitavu uslugu koja se zove dekarbonizacija, odnosno sistemska pomoć velikim
sistemima, korporacijama i drugim sistemima. Evo, FDU nas je kontaktirao, recimo, ima divnu inicijativu da smanji svoje emisije, žele da edukuju studente i tako dalje. Upravo o tome kako da se dođe do karbonske neutralne pozicije. Za Srbiju se od 2024. najkasnije 25. najavljuje uvođenje takozvanog cross-border adjustment mehanizma, odnosno uvođenje CO2 i to je jako bitan deo jednačine, apsolutno. A kažem, mislim da će, i vidim da ove Big Four kompanije iz da kažem, tržišta revizije i konsultantskih usluga u finansijama, osim kompanija poput ove naše, ulaze sve više u to savjetovanje, jer tu je zaista potrebno napraviti jedno detaljno planiranje i napraviti prijavu na jedan globalni, verifikovani, kredibilni sistem. To je jedan od njih je Carbon Disclosure Project, CDP, koji globalno izveštava emisija. Pa ste samo poređenje radi. 2004. godine oni su imali 13 korisnika. Danas imaju 35.000 korisnika. Od čega je u poslednje 2 godine skok korisnika bio 3.000%. I to je jedan trend. Tu je važno da se poštuje protokol i da se zna šta se meri. Ali je velika stvar koja će doprineti uštedama i daljem pozelenjavanju, da kažem, izvora energije. Da, to bi bilo korisno ne samo smanjiti emisiju štetnih gasova, još neke emisije treba smanjiti. Verovatno bi se svi bolje osjećali. Ako mogu ja samo par rečenica oko ovog bioetanola i ja nekako malo gledam i drugačije na cijelu tu priču. U jednom momentu je to bilo toliko uzelo maha da smo počeli da vodimo računa samo o tome, jer je to omogućavalo veće profite, a s druge strane smo izazvali nestašice hrane u ovim zemljama, mnogim afričkim, jer je masa hrane završavala u proizvodnji goriva, zahvaljujući i cenovnoj politici i svemu, a onda je zbog toga nije bilo dovoljno kukuruza i još nekih poljoprivrednih proizvoda koji su mogli da se koriste za ishranu stanovništva, pa smo imali s jedne strane ogromne profite zbog bioetanola i biogoriva, a s druge strane povećano glad i siromaštvo. Tako da nekako uvek imam tu moralnu dilemu kada se takve stvari u pitanju, koliko je to manje se smanjuje emisija gasova, s druge strane se povećava glad, pa onda čovjek kaže, ne znam šta je gore od te dve stvari, tako da mislim da ipak postoji drugi način, ovo što smo govorili, što ste vi govorili za ove biljke, to još uvijek ne možemo da gođemo, mada su nam preporučivali sve vremeno gođemo korenje, ali nešto mi zubi nisu baš jaki za to, ne osjećam se kao dabar. Da, samo da napomenem da, to nisam rekao, da to nije zemljište prvog, drugog i trećeg reda. Mi govorimo o zemljištu koji tako nije za gajanje pšenice, hrane i tako. Ma da, ali ima i poljoprivredno koje se ne koristi, to je posebno. Pa ima to posebno. To već možda se tretira kao zločin. Pa to je rezultat migracije, to je odlaska. Ja možda, pošto imamo pravnike ovde i pošto sam i sam pravnik, možda želim malo da začinim ovo sa jednim dosta bitnim pravnim aspektom koji utiče na celo tržište. I meni je to bilo intrigantno, pa možda podelim s kolegama. Imate taj takozvani direct PPA. PPA je Power Purchase Agreement, ili ugovor o otkupu električne energije. I on trenutno u Srbiji nije moguć. Nije moguće, naime, recimo imate kompanije, na primjer, poput Pepsika, koji imaju, 12 MW potrebe u Bačkom Magliću, imaju, na primjer, neku veliku zemlju pored toga i zašto oni sad ne bi napravili neku za njih solarnu elektranu i sami sebe snabdevali kupovinom energije odavde. To nije moguće. Sad, izvinjam se što ako pričam, jer odlika dobrih pravnika nije da citiraju propis, ali zbog člana 36 u vezi sa članom 30 zakona o energetici, gde imate takozvani direktni dalekovod. Evo, ja skrećem pažnju kolegama da obratite pažnju. Dakle, direktni dalekovod. Šta je direktni dalekovod? Dakle, imate čudnu jaku situaciju. Ja sam u ovome direktno razgovarao sa gospodinom Dirkom Bušlom, koji je potpredsednik energetske zajednice, i pitao ga šta je u Evropi praksa. Dakle, imate odredbe koje kažu da, super je, treba, u svakom slučaju se mora pribaviti energetska dozvola za direktni dalekovod, da bi se omogućilo snabdevanje objekta obnovljivim izvorima ili nekim drugim izvorima energije. A onda kada malo to više zagrebete, vidite da će se energetska dozvola za taj dalekovod izdati samo ako je korisniku odbijen pristup sistemu.
onda u praksi korisniku nikada ne biva odbijen pristup sistemu i time se indirektno zabranjuje, sprečava razvoj direktnog PPA. Na moje veliko iznenađenje, ja sam mislio to neka srpska priča, direct line, to sad kao, ne, nije. Onda sam popričao sa gospodinom Bušnom i bih rekao da je taj, vidim da vi baš mi da čujem i vas, kaže da je to zapravo evropska praksa i da u celoj Evropi postoji taj neki ogroman oprez, ogroman strah od ostavskog rada i o mogućnosti nadziranja sistema. Ali mislim da je to nešto što treba gradova da se menja, treba za početak budemo svesni šta je ono što sprečava i da vidimo koji su to održivi načini u kojim bi takvi aranžmani postali mogući. U zemljama poput Slovenije takvi aranžmani jesu mogući. Dakle, ne pričamo o nekoj naučnoj fantastici, ali mi rabio da čujem vas iz tog ugla, možda ostavskog rada ili kako vi to vidite? Pa, ostalo 2 minute, veoma je teško to objaviti. Cijela Priča se svodi, prvo, dalekovodi nisu svi, recimo kad vi imate prenosni sistem, dobar deo prenosnog sistema jeste na našoj teritoriji, dalekovodi su u vlasništvu Elektromreža Srbije, odnosno države Srbije, ali vi ne znate nikad odakle koju struju koristite, da li je to struje iz Obrenovca, Đerdapa ili iz Pakša u Mađarskoj. Znači, ova zemlja može, na primjer ove zemlje, kažem, iz 24 pravaca da uvozi, odnosno izvozi električnu energiju. Mnogi ti dalekovodi, naročito 400 kV, svi, ali dobar deo i 220 kV, su dalekovodi koji služe za prenos, plastično pokušavam da objasnim, recimo električne energije iz Rumunije u Bosnu, iz Hrvatske u Bugarsku. I ta električna energija koja ide njima nije naša. I onda je to, kad se najde, to je prvi problem. A onda Miloše, da mogu da vas zamolim da nastavimo ovo posle da, pošto nam je ostalo minut, samo jedno pitanje za sve, samo da mi odgovorite sa da ili ne. Da li zaista se slažete sa predsjednikom da u Srbiji ne postoje ljudi koji znaju da reše probleme u energetskom sektoru, nego nam je potrebna pomoć iz inostranstva? Neću da budem grub, ali nije tačno. Đorđe? Apsolutno imamo ljude koji mogu da... Miloše? Pa ja bih više volao da angažuje nekog, ali... Jel imamo ili nemamo? Pa imamo, ali ljudi koji odlučuju na kraju to bude neka Maja Gojković. Ok. Hvala svima. Vidim ja da bi ovo moglo da traje leti dan do podne, ali nema veze, mislim da je ok. Hvala puno govornicima.